Kao što smo i najavili kroz naše programe, gost u studiju, Petar Filipović, predsjednik opštine Inđija, kojem želim dobrodošlicu u ovaj naš mali studio. I gospodine predsjedniče, malo ovako možda kad zanemarimo one velike probleme koji su svakodnevni i koji nas prate iz dana u dan, malo se lakše diše, ona neposredna opasnost od poplava ipak prošla. Pa dobro, jeste to veliki problem isto bio i naravno i za našu opštinu i za veći deo Srbije. Na našu sreću mi u opštini Inđija nismo imali probleme kakve su imali drugi gradovi u Srbiji. Imali smo elementarne nepogode kao i svi pre nekih 10 dana i ono što smo mi uradili jeste da smo pratili situaciju iz dana u dan. Štab za vanredne situacije opštine Inđija je zasedao od prvog dana kada su počele one nepogode, kada su počela kiša, olujni vetar. Ono što je naša sreća, kao što sam rekao odmah malo pre, jeste da nismo imali velikih problema. Imali smo probleme na određenim lokacijama za koje smo znali otprilike da ćemo imati, a to su problemi sa atmosferskim vodama koje su zadržavale u određenim ulicama i u Beški i u Inđiji i u određenim naseljenim mestima. Na sreću nismo imali poplave, imali smo olujni vetar koji nam je porušio više od 10 stabala u našoj opštini i sreća naša je takođe da niko nije povređen, niko nije bio fizički, da tako kažem, ugrožen, niti materijalno. Mi smo tih dana reagovali na načine kako reagujemo uvek. Pokušavali smo da saniramo te probleme, pre svega komunalac je crpio vodu na nekoliko lokacija, upaljene su odmah crpne stanice na određenim lokacijama gde je to urađeno na raskrsnicama kako bi se sanirali ti problemi, ali sve to što se dešavalo u našoj opštini je apsolutno minorno bilo u odnosu na ono što se dešavalo u Brenovcu, u Sremskoj Mitrovici, Šidu i tako dalje u drugim delovima Srbije. Iz tog razloga smo mi doneli odluku na štabu za vanredne situacije da sve resurse koje imamo odmah stavimo u funkciju, pre svega štaba za vanredne situacije autonomne pokrajine Vojvodine i nekako najprirodnije je bilo da pre svega pomognemo Sremskoj Mitrovici koja nas je pozvala odmah u pomoć. Dakle, odmah u subotu 17.30 radnika komunalca zajedno sa direktorom, zajedno sa mnom i sa još nekoliko ljudi smo bili u Sremskoj Mitrovici gde smo pomagali svi zajedno u branjenju Sremske Mitrovice, upravljanju nasipa. Zatim, nakon 2 dana, određeni broj volontera u organizaciji opštine Inđije je išao u Šabac, u selo Drenovac, gde sam ja bio sa njima. Nakon toga, nakon 2 dana su ponovo išli volonteri u Sremsku Raču i mi smo dali sve od sebe što je bilo u tom momentu do nas da pomognemo svim tim ljudima. Pomagali smo opštini Pećinci sa cisternama, Irigu sa cisternama, slali smo ljude dakle, u Šabac, Šid, Sremsku Mitrovicu, sve ono što je bilo do nas, mi smo uradili. I ono što ja mogu da kažem, da se zahvalim pre svega svim građanima koji su samo inicijativno odlazili u te opštine kako bi pomagali. Veliki broj ljudi iz naše opštine je samo inicijativno se organizovao, svakodnevno odlazio da pomaže u sva naseljena područja koja su bila ugrožena i ja mogu samo da kažem njima svima hvala, svima kojima su pomogli. Mogu da kažem da mi je velika čast što sam predsjednik opštine, prvi među jednakima, među građanima, gde su tako humani bili ljudi koji su pomagali i tih dana i koji su nastavili do dan danas da pomažu svima koji su ugroženi. Da, na najrazličitije načine. Prema što postavim sledeće pitanje, podsjećanje samo onima koji su sa nama, našim slušalcima i gledalcima, da su naši telefoni 5602001 i 56121, Radio Inđija @yahoo.com je naša mail adresa. Naravno, pošto nas ljudi prate i putem interneta, znamo pouzdano i u nekom dalekom svetu mogu, ako ih nešto interesuje, i na taj način da postave pitanje, pošto ni ova emisija već uobičajeno neće proći bez pitanja naših slušalaca, gledalaca, stanovnika Inđijske opštine. Ove godine smo opet možda malo uz pomoć sreće ili malo više uz pomoć sreće izbegli probleme u Slankamenu. Mi smo 2006. godine imali jako veliki problema u Slankamenu kada se Dunav izlio, kada smo više od 15 dana morali da branimo banju u Starom Slankamenu, banja koja je izuzetno bitna za našu opštinu. Preko 300 ljudi iz naše opštine radi tamo. Jednostavno mi nismo smeli da dozvolimo sebi da pustimo da banja bude poplavljena. Naravno, svi koji žive u Slankamenu znaju da kada dođe do takvog poplavnog talasa od strane Dunava, banja u Slankamenu se pre svega brani, ostali deo naselje se evakuiše, pusti da voda uđe pre svega u kuće i njihove objekte, a zatim kada se voda povuče, oni se ljudi vrate u svoje objekte i to je nešto što se konstantno dešavalo. Ove godine smo mi pratili situaciju u Starom Slankamenu, naravno pre nekih 7 dana
smo na štabu za vanredne situacije hitno doneli odluku da nabavimo dodatnu opremu kako bi mogli kvalitetno da reagujemo. Dakle, nabavili smo sve ono što je neophodno za reagovanje, ali na našu sreću, eto, nismo imali prilike da reagujemo. Ja se nadam da će tako biti u budući, da neće biti problema. Voda nije izašla iz svog korita, izašla je malo samo iza banje, ali nije ugrozila ni jednog momenta ni objekte, ni samu banju, tako da nije bilo potreba za reakcijom. Ali svakako smo bili spremni na to, pogotovo poučeni iskustvom onoga svega što se dešavalo u proteklih 10 dana i tako ćemo se ponašati u buduće, naravno pratit ćemo situaciju, a sada imamo i tu opremu koju smo nabavili da adekvatno možemo reagovati u svakom momentu. Što bi narod rekao, neće da se baci ni onaj pesak koji je na regionalnoj deponiji, a ni oprema koja je stigla neće, naravno, iskoristit će se pametno. Ono što takođe može da predstavlja problem, opet zadržavam se još uvek na elementarnim nepogodama, ovde kod nas, jednom prilikom ste na nekom skupu, nebitno sad kojem rekli, nas samo možda još da zadesi vulkan na Fruškoj gori pa da se iznenadimo, ali jedna od prošle godine se dobro palio grad, bilo je problema i to povelikih, ogromnih, čak kada je Inđija u pitanju. Činite sve da se u buduće to ne dešava. Opet u skladu sa načinom na koji se taj problem rešava u zemlji Srbiji, a koji je postao neadekvatan. Po prošle godine u junu mesecu smo imali onu elementarnu nepogodu u vidu grada koji niko ne pamti u istoriji da je zadesio, pre svega Inđiju i širi region. Dakle, puno objekata, većina objekata pre svega u gradu je nastradala, tako kažem, crep je polomljen, puno automobila, ljudi su imali jako velike štete i mi izgledam treba da počnemo se navikavamo na takve stvari, kako stvari stoje, klimatske promene su svakodnevne i svake godine ćemo mi sigurno imati određenih problema. Iz tog razloga smo mi doneli odluku na štabu za vanredne situacije prošle nedelje da dokupimo određeni kontingent protiv gradnih raketa. Naših 9 stanica koje imamo na teritoriji opštine Inđija su opremljene sa po 5 raketa. Dakle, one su nadležnosti Ministarstva za unutrašnje poslove. Oni su obavezni da nabave te protivgradne rakete i naša svaka stanica ima po 5 raketa. Prema njihovom zaključku i ono što smo dobili jeste da za optimalno delovanje je neophodno između 10 do 12 raketa, što nemate sada na tim stanicama. 10 do 12, moram da prekinem, 10 do 12 u jednom delovanju. U jednom dejstvovanju. I mi smo iz tog razloga doneli odluku da dokupimo još po 3 protivgradne rakete, što ne znači da nećemo u narednom periodu dokupiti još određen broj raketa, iz prostog razloga da pokušamo da zaustavimo ono što se desilo prošle godine, ako ne daj Bože se ponovi. Prošle godine, kada se to desilo iznad Inđije, ispaljeno 56 protivgradnih raketa, videli ste kakvog je to efekta imalo. Dakle, ja niti sam stručan u tom pogledu, niti znam da li će imati dovoljno efekta i ovih 8 raketa po protivgradnoj stanici, ali svakako ćemo preduzeti sve što je u našoj moći da pokušamo da zaustavimo jedno takvo nevreme i da nam se to ne desi ponovo. To je jedini cilj zbog koga smo to i uradili. Proleće je ono problematično vreme, problematičan termin kada grada najviše ima. Hoće li te rakete stići na vreme? Pa sad imate tu mali problem što se tiče javnih nabavki. Ja sam jučer razgovarao s svojim saradnicima, oni su nam rekli da mi moramo sprovedemo postupak javne nabavke. Ja sam ih pitao kako mi to posle da objasnimo građanima ako sutra, ne daj Bože, ili preko sutra bude pao taj grad i uništi naše objekte, a mi sprovodimo javnu nabavku koja traje nekad i do 60 dana, tako da ćemo mi pokušati da nađemo rešenje. Siguran sam da ima rešenje da se to izbegne i ja ću stati iza toga, naravno, kao najodgovorniji u našoj opštini, da se to nabavi što pre, kako ne bi sebe doveli u situaciju da nemamo rakete za delovanje. Za sada, kažem, ima po 5, ali mi hoćemo da ima 8 u ovom momentu. U narednom periodu nadam se da ćemo naći sredstva u budžetu da kupimo bar još po 3 rakete, da dođemo negde na taj okvir između 10 i 12, da možemo da reagujemo adekvatno. Kraj prošle nedelje održana je još jedna sednica opštinskog parlamenta. Tačke dnevnog reda naši slušalci i gledalci naravno upoznati su sa tim šta se pričalo i o čemu se debatovalo i naravno donosili određeni zaključci. Koliko ste vi zadovoljni radom opštinskog parlamenta i onim što je sad u ovom poslednjoj sesiji doneto? Ja sam zadovoljan radom parlamenta u protekle 2 godine, naravno od kad sam ja predsednik opštine, nismo do sada imali nikakvih problema. Ono što sam ja više puta isticao da u našem parlamentu se radi za dobrobit građana, dakle sve partije u našem lokalnom parlamentu, bilo da su pozicija ili opozicija, rade pre svega u interesu naših sugrađana, nema političkih prepucavanja, uglavnom se razgovara o rešavanju problema
naših sugrađana i mislim da je to dobro, mislim da tako treba da se nastavi u buduće, a kad dođe vreme izbora onda ćemo mi pričati o politici. Ono što je za mene bitno na protekloj sednici jeste da smo usvojili izveštaje o radu mesnih zajednica, doneli smo neke odluke koje su bile na dnevnom redu, ali jedna bitna stvar jeste u svetlu ovoga što nam se dešavalo u proteklih 10 dana, jeste da su i odbornici pokazali tu svoju dozu humanosti, da tako kažem, i da su se odrekli svojih mesečnih naknada za maj mesec kako bi se ta sredstva uplatila ugroženim od poplava. Isto tako je postupilo i opštinsko veće, dakle kompletno opštinsko veće će takođe svoju nadoknadu koju dobijaju na mesečnom nivou celokupnu uplatiti u taj fond, i tako da mislim da su i oni pokazali apsolutnu dozu humanosti i čak neki odbornici koje ja poznajem su bili na samom licu mesta u nekoliko navrata gde su pomagali u odbranama, pre svega Sremske Mitrovice i Šapca, tako da su svi apsolutno bili maksimalno angažovani. I ono što smo zaboravili da kažemo, pored odbornika, puno ljudi je pomagalo na razne načine. Mi smo istovremeno, kada je počela ona priča o prikupljanju humanitarne pomoći, kao opština otvorili nekoliko punktova, ali pored toga puno sugrađana je samo inicijativno dolazilo i donosilo pomoć. Sve škole su se uključili u skupljanje pomoći. Evo, imali ste situaciju da čujemo neki dan da su se gimnazijalci odrekli onoga što su skupljali za proslavu mature, da se osnovna škola u Novom Slankamenu, da se deca odrekla ekskurzije, tako da je puno primjera ljudi koji su pomagali, kulturno-umetnička društva, mesne zajednice, da nekog ne zaboravim slučajno, dakle kompletno veliki deo stanovništva opštine Inđije se uključio, a i ja lično ću gledati da se uključim u tu akciju, pored onoga što sam radio, što sam bio nekoliko puta na licu mesta i radio zajedno sa tim ljudima. Ja lično ću se odreći svoje kompletne zarade u junu mesecu. Nismo to hteli da radimo ranije, iz prostog razloga što ja mislim da kada sve ovo prođe za nekih mesec dana, kada se sklone kamere, političari odu iz Obrenovca i drugih naseljenih mesta, ja se bojim da će na te ljude neko zaboraviti. Tako da ćemo mi gledati da napravimo aktivnosti u narednom periodu, u narednih mesec dana, ima vremena puno da se pomaže i gledat ćemo da pomognemo tim ljudima koliko god možemo. Puno manifestacija se organizuje sada na razne načine, a ja sam između ostalog doneo pre nedelju dana i obavezujući zaključak za sva javna preduzeća i ustanove na teritoriji opštine Inđija da do petka, dakle do preko sutra, dostave svoj plan i ideje na koji način oni iz svog delokruga rada mogu da pomognu tim ljudima. Dakle, ono što je u mojoj moći ja sam uradio i kao što sam rekao, odreću se svoje kompletne zarade u junu mesecu, ali ne želim na taj način bilo kome da namećem bilo kakvu obavezu, niti da ga stavljam u nelagodnu poziciju. Svako pomaže onoliko koliko može i sve ono što je dao neko, dakle hvala mu na tome, dakle svako znao u svom životu koliko može da pomogne, ja u ovom momentu mogu toliko, svi drugi mogu da se opredele na koje načine, a moja preporuka je svima da pokušaju da nađu načine koliko toliko da mogu da pomognu. Kao predsjednik opštine sigurno vam je zadovoljstvo kada vidite podatak da se i u prošlom mesecu, dakle u aprilu, jer to su validni podaci koje imamo, nastavio trend nezaposlenih u našoj opštini ispod 4.000. Novih investicija, bar onako zvanično, javno, za sada nema, pa onda takav podatak zaista može da ohrabruje, dakle da oni koji su postojeći i dalje zapošljavaju. Pa jeste za nas i za našu opštinu, za kompletnu Srbiju naišao jedan, da tako kažem, dosta težak period poslednjih 2 do 3 godine. Investitora je sve manje, dosta je teška situacija ekonomska pre svega i u Srbiji, naravno u čitavoj Evropi, i trend dolaska investitora se smanjio. Ono što sam ja pričao na početku godine jeste da treba sačekati da se formira vlada, dakle vlada se formirala, postoji sad apsolutno politička situacija, apsolutno stabilna u našoj zemlji. Ja očekujem da će vrlo brzo vlada Republike Srbije doneti odluke u tom smislu na koji način će subvencionisati pre svega dolazak stranih investitora. Do sada je to bilo preko SIEPE, sada se to malo zaustavilo i to je neki korak koji je jako bitan za nas kao opštine, da znamo šta je to što mi možemo da ponudimo našim potencijalnim investitorima. Mi u toku ovih nekoliko meseci vodili smo nekoliko pregovora, ali ništa do sada nije konkretizovano. Pre svega pre nekih 2 nedelje smo imali sastanak sa određenim investitorima koji bi došli u IT park. Dakle, IT park je kompletno infrastrukturno završen. Sada se čeka samo da
investitori, vlasnici IT parka naprave ugovore sa potencijalnim zakupcima i mi tu pomažemo koliko možemo. I ja se nadam, ono što sam pričao ranije, jeste da kada sve ovo prođe, gužva sada i godišnji odmori, da ćemo mi imati završenu jasnu situaciju o tome šta mi možemo da obećamo kao lokalna uprava, a što ćemo dobiti od Vlade Republike Srbije kao podsticaj za investitore, kako bi mogli da im se obratimo. Za sada čini mi se da oni svi to čekaju da vide kakva će situacija biti u buduće. A ono što je dobro jeste da smo nastavili trend smanjenja nezaposlenih. Ja sam i prethodnih puta govorio da ti podaci nekako baš i nisu ni tačni, ni ekstra validni, ali to su neki zvanični podaci koje imate od Nacionalne službe za nezaposlene i pokazuju da trend u Inđiji jeste da se broj nezaposlenih smanjuje. Naravno, to nije dovoljno, ali, Bože moj, u drugim opštinama nije ni ovakva situacija kako je kod nas u Inđiji. Ono što jeste činjenica da smo u teškoj situaciji sada i zbog poplava koje su bile, koliko je kod vas prisutan strah da eventualno neke investicija, mislim na pare pre svega iz države koje bi mogli da očekujemo za razne stvari, koliko te pare će sada izostati zbog situacije koja jeste, jer je očigledno tamo potrebnije? Pa sigurno ovo je bio jedan veliki udarac pre svega za čitavu Srbiju i jako puno će problema biti tek kad se sagleda situacija na terenu, imaćemo informaciju verovatno koliko će nas koštati sve ovo što je uništeno. Ono što mene zabrinjava i što plaši jeste da ćemo možda imi biti dovedeni u situaciju da nam se ili smanji transfer od Republike Srbije ili da nam se ukinu neka naša izvorna sredstva kako bi se rešili problemi u drugim opštinama i tamo gde je to najpotrebnije, kako bi se infrastruktura vratila u prvobitno stanje. Dakle, vidjet ćemo u narednom periodu kako to izgleda. Za sada u opštini Inđija mi imamo dosta stabilno finansiranje, sve funkcionišu naše javne službe, javna preduzeća, ništa za sada nije u takvim problemima, nemamo takvih finansijskih problema. Ukoliko dođe do toga da nam se smanji transfer ili prilivna sredstva, onda ćemo vidjeti kako ćemo se ponašati, naravno adekvatno ćemo reagovati u skladu sa tim kako bude. Jedna od stvari koja je takođe evidentna da opština Inđija nije samo Inđija. To su i mesne zajednice, dakle naseljena mesta u opštini Inđija u kojima naravno ima problema ili potreba određenih baš kao u Inđiji. Sreća te izgleda u pokrajini ima nešto malo više para ili para odvojenih na vreme za finansiranje nekih infrastrukturnih objekata. Upravo je i pokrajina raspisala neke konkurse koji se odnose baš na ono što treba se radi kod nas. Ja uvek kada sam govorio i na radiju i na televiziji, uvek kada sam govorio o opštini Inđija, mislio sam i na sve mesne zajednice i na grad. Dakle, nikad nisam razdvajao grad od našeg naseljena mesta. Koliko je bitan grad, toliko su bitna i sva naša naseljena mesta. Mi smo krajem prošle godine, kao i svake, obišli sve mesne zajednice u pripremi budžeta, razgovarali sa predstavnicima mesne zajednice, anketirali smo građane, saznali smo šta je to što njih tišti, kakvi su problemi koji imaju u svojim mesnim zajednicama. U skladu sa tim korak po korak pokušavamo neke stvari da rešimo. Ja moram kažem da nisam zadovoljan apsolutno sa tim koliko smo uspeli da uradimo u ovoj situaciji. Dakle, finansijska situacija je takva da ne uspevamo da rešimo neke goruće probleme koje imamo, ali ono što je dobro i što ste rekli što je obećavajuće jeste da iz pokrajine, pre svega od Sekretarijata za poljoprivredu, stižu određena sredstva kojima će se finansirati određeni projekti u našoj opštini, pre svega početak izgradnje vodovoda u Čortanovcima koji bi trebao da krene za nekih 2 nedelje otprilike da krene sa izvođenjem radova, zatim nastavak izgradnje kanalizacije u Beški, zatim saniranje nekih problema koje imamo u Krčedinu, pre svega sa čišćenjem kanala u Krčedinu. Dakle, postoje određeni projekti koji će se finansirati i to je nešto što je dobro. Od Republike, nažalost, u ovom momentu nema takvih sredstava, ali evo tu je pokrajina koja nam pomaže i mi pratimo sve što oni raspisuju kao konkurse i tim koji radi u opštini Inđija konkuriše zajedno sa javnim preduzećima, mesnim zajednicama na većinu tih projekata i ja se nadam da će nam to biti jedna pomoć, da tako kažem, u realizaciji tih svih stvari koje su neophodne našim sugrađanima. Jedan od problema koji pa dosta rogobatno zvuči u ovom trenutku kada su mesne zajednice u pitanju jeste odbijanje ljukova da groblje pređe u ruke komunalca, kao što je učinjeno u svim ostalim mestima Inđijske opštine. Zakon kaže jedno, Ljukovčani kažu drugačije, tu opština je negde između.
Pa niste upravo. Savjet mesne zajednice u Ljukovu je doneo odluku da se u skladu sa zakonom upravljanje grobljem da preuzme javno preduzeće Komunalac. Ja sam to 100 puta ponovio, ponovit ću 101. put. Dakle, ukoliko se zakon promeni, mi ćemo moći da damo groblje na upravljanje mesnoj zajednici Ljuku. Zakon jasno govori o tome i jasno je rekao da upravljanje groblje može da vrši samo javno preduzeće čiji je osnivač ili republika ili pokrajine ili jedinica lokalne samouprave. Dakle, ne postoji zakonska mogućnost da bilo koja mesna zajednica u našoj opštini upravlja sa grobljem. I pričao sam o tome nekoliko puta. Dakle, niko neće odneti groblje ni iz jednog mesta, one će tamo ostati, kapele će ostati tamo gde su sada trenutno upravlja Komunalac i nisu to sredstva koja su neophodna budžetu opštine Inđija da bi izdržali, da bi radili neke druge stvari. Nisu to toliko velika sredstva. Jednostavno, u Ljukovu postoji određena grupa građana koja se tome protivi. Ja ne bi ulazio u razloge njihovog protivljenja. Ono što je sigurno jeste da će Komunalac nastaviti da održava groblja u svim naseljenim mestima, dakle na jednom visokom nivou. Sigurno ćemo uložiti određena sredstva u popravljanje situacije na svim tim grobljama. Pre svega u planu je da se do Ljukovačkog groblja asfaltira onaj prilaz, dakle uložit će sredstva i u uređenje kapele, uređenje staza. Dakle, građani samo treba budu strpljivi, to ne može se uradi u jednom danu. Dakle, u pripremni i proširenje groblja na Ljukovu, ali jednostavno ja ne bi ulazio u te priče i u priče pojedinaca koji to tamo rade na Ljukovu. Svi vrlo dobro znaju Ljukovčani ko to radi, a oni neka procene da li je taj čovjek u pravu ili nije. Ono što ja ne smem sebi da dozvolim kao predsjednik opštine i niko iz javnih preduzeća da kršimo zakon. Dakle, zakon ne smemo da kršimo, moramo postupati u skladu sa zakonom, a ukoliko se zakonski okviri promene u međuvremenu, nemam ništa protiv da svako naseljeno mesto upravlja ne samo svojim grobljem, nego i pijacom i svim drugim resursima koje ima. Jer ja sam pre svega na tom stanovištu da država mora biti strogo decentralizovana, da opština mora biti decentralizovana jer ljudi koji žive u svojim naseljenim mestima najbolje znaju šta je dobro za njihovo mesto. Ne mogu ja kao predsjednik opštine znati šta je dobro za Slankamenačke vinograde, šta je dobro za Stari Slankamen. Oni pre svega znaju, a treba im dati ingerencije u tom smislu da mogu nešto da urade, da poprave život svojih sugrađana. 5610201, 5610201 i 56121 su brojevi našeg telefona koje vi jako dobro znate. radioinđa@yahoo.com je naša mail adresa i na nju možete postaviti pitanja predsjedniku opštine Petru Filipoviću koji je u ovom trenutku u našem studiju. Ako bi mogao da dodam, samo setio sam se nešto vezano za Ljukovačko groblje. Kad ste pričali o elementarnim nepogodama, Ljukovo je pogodila jedna elementarna nepogoda koja nije zabeležena u našoj opštini, a to je onaj tornado koji je prošao pre svega preko Ljukovačkog groblja i određene objekte privatne uništio. Dakle, mi pripremamo i uradili smo kompletno sagledavanje situacije na groblju, procena štete je napravljena, mi smo uputili sve to Vladi Republike Srbije koja je po zakonu obavezna da za takve stvari izdvoji sredstva. Moram da kažem da smo mi od Vlade Republike Srbije u protekloj godini za kompletnu štetu koju smo imali od grada, koja je po našoj proceni iznosila preko 50 miliona dinara i za štetu koja je nastala na Ljukovačkom groblju, koja je po našoj proceni iznosila oko 2 miliona, dobili ukupno 500.000 dinara. Mi ta sredstva još nismo realizovali ili jednostavno kako podeliti 500.000 dinara na toliki broj oštećenih objekata i ono što ćemo mi uraditi u narednom periodu jeste sagledati mogućnosti da određena sredstva izdvojimo još dodatno iz budžeta i da ta sredstva usmerimo pre svega na Ljukovačko groblje kako bi ljudima obeštetili ih za ono što im se desilo na groblju gde su im porušeni spomenici, dobar deo spomenika je porušen koji više nije mogao da se vrati u funkciju, napravljena velika šteta. Jedna porodica u Ljukovu je nastradala tako što im je odnešen krov sa pomoćnih objekata, sa kuće, tako da i njima smo obećali pomoć i gledat ćemo to da u narednom periodu razrešimo na taj način što ćemo mi, ako bude zakonski moguće, izdvojiti određen deo sredstava iz budžeta zajedno sa ovih 500.000 dinara kako bi pre svega tim ljudima pomogli. Nažalost, sa tih 500.000 dinara ne možemo pomoći svim ljudima kojima su kuće nastradale tokom grada, ali Bože moj, šta je tu je. Još jednu vrlo ružnu stvar imamo u poslednje vreme, toga je uvek bilo i ranije, ali ne tako često i ne tako obimno, to su provale u apoteke Doma zdravlja u selima Inđijske opštine. Imali smo u Čortanici, imali smo u Krčedinu, gde ranije ako su se te pojave usmeravale na određenu grupaciju ljudi gde su samo određene leke uzimali, sada boga mi sve. Pa dešava se nešto čudno, da. U ranijem periodu se dešavalo da pre svega ljudi koji koriste narkotike probijaju
u apoteke i kradu ono što je njima neophodno da se drogiraju, da tako kažem, ali sada imamo jednu situaciju koja je jako čudna u proteklih nekoliko dana i nekoliko nedelja nam se desilo da je provaljeno u apoteke. U našim naseljenim mestima su svi lekovi odnešeni, dakle ne znam zbog čega se to dešava, verovatno sada to ide negde na prodaj ili tako nešto, ali pre svega je na nadležnima u policiji da pokušaju da nađu ko su počinioci i da ih adekvatno kazne. Ono što sam ja pričao i krajem prošle godine i za ovu godinu jeste da ćemo mi nešto uraditi pre svega na popravljanju bezbednosti u gradu, jer tu smo imali pre svega dosta problema, narušavanje javnog reda i mira. Pokušat ćemo da krenemo sa tim projektom o kojem smo pričali, a to jeste video nadzora. Projekat video nadzora u našem centru grada, pre svega će biti pokrivene naše osnovne i srednje škole i jedan dobar deo centra grada, zatim određene ključne raskrsnice i to je nešto kao neki pilot projekat koji će mi započeti ove godine, a ja iskreno se nadam da ćemo naći način da to proširimo i na naša naseljena mesta i da na taj način pokušamo da popravimo bezbednost. Nećemo sigurno rešiti sve probleme, ali da pokušamo da nešto uradimo po tom pitanju. Naravno, tu će nam trebati saradnja policije i ja se nadam da će oni imati dobru volju da se uključe u tu čitavu priču i da ćemo konačno krenuti sa mrtve tačke. Evo. Ono što su, ja sam slučajno se javio na telefon, ovde bili neki pitaju, šta je ove godine, ne pričamo ništa o letovanju u Sutomoru. Tamo opština Inđija ima objekat, onu čuvenu vilu Ljubicu, međutim kažu da ove godine će biti problema. Mi ćemo sigurno to rešavati u narednih nekoliko dana, ali ono što je ključni problem jeste što vi morate da imate registrovanu, da tako kažem, firmu u Crnoj Gori, sada je to druga zemlja, više nismo zajedno i sada su stvari apsolutno zakomplikovane. Dakle, do sada je to radio naš vrtić predškolska ustanova Boško Buha. U ovom momentu kako stvari stoje, to je nemoguće, jer bi oni ljudi morali da registruju tamo preduzeće, morali bi da odjave ovde radnike, pa da ih prijave u Crnoj Gori, što bi dovelo do problema ovde. Dakle, na nama je da sagledamo narednih 7 do 10 dana na koji način ćemo funkcionisati, da ćemo uspeti da nađemo načine. Ukoliko ne nađemo zakonski način, nažalost ove godine neće biti letovanja u Sutomoru, ali sam apsolutno siguran da ćemo mi naći načine da pre svega isfinansiramo onaj deo dece da odu na more koje smo prethodnih godina vodili besplatno o trošku opštine Inđija, a to su deca iz materijalno ugroženih porodica i deca sa posebnim potrebama. Ja lično ću se potruditi za njih da nađemo sredstva ukoliko ne rešimo pitanje Sutomora. Svakako je za nas to veliki problem i morat ćemo ga rešavati u narednom periodu adekvatno. Nećemo naravno dozvoliti da objekat ostane neiskorišćen i da propada tamo u Sutomoru, a naš je opštinski. Da li verovatno razmišljate o opciji da se taj objekat zameni i proda pa da se nešto nabavi na nekoj lokaciji koja je u Srbiji? Uzimajući obzir problema koje smo imali sa pričom o zameni objekta u Prčnju, nisam siguran da ćemo ići u tom smeru, mada takve ideje postoje ideje i da se eventualno takav objekat proda u Crnoj Gori, a da se za taj novac izgradi ili na Fruškoj Gori ili na nekoj planini u Srbiji neki objekat koji bi pre svega služio našim osnovcima i srednjoškolcima, kako bi mogli da idu pre svega u školu prirode, a koji bi koristili u dužem periodu nego što ga koristimo sada. Ovaj objekat u Sutomoru se koristi maksimalno mesec i po do 2 dana tokom letnjeg perioda. Neki objekat koji bi eventualno izgradili na Fruškoj Gori ili na nekoj planini u Srbiji bi mogao da se koristi tokom čitave godine i to je nešto što je dobro. Dakle, ne treba se striktno po meni vezivati samo za Sutomore, jer za taj novac koji deca plaćaju da bi išlo u Sutomore, sada možete da odete u bilo koji drugi deo, da li Crne Gore, da li Grčke. Dakle, za taj novac može to da se uradi tamo da se letuje, ali mislim da je dobro što mi imamo jedan takav objekat i svakako je koristio pre svega najmlađima iz naše opštine i gledat ćemo u buduće da ga zadržimo u svom vlasništvu. 561-201, 561-211 su brojevi naših telefona. Postavljajte pitanja, neka su već stigla. Gospodine predsjedniče, sredstva su nekako ključna reč. Pare su ključna reč u svim ovim pričama koje smo imali do sada. Vukovci završavaju sa školsku godinu, je li tako? Oni razmišljaju da li će i oni dobiti kompjutere, studenti razmišljaju da li će i oni dobiti stipendije, naravno oni najbolji koji zaslužuju i koji ispunjavaju ne baš lagane kriterijume koje ste postavili. Ja sam zadovoljan iz tog razloga što smo mi uspeli u opštini Inđija da zadržimo nivo funkcionisanja pre svega javnih servisa u našoj opštini, ali smo uspeli da zadržimo i u ovom teškom vremenu kada su sredstava sve manje i manje, kao što ste rekli, smo uspeli da zadržimo onaj nivo socijalnih davanja kakve smo imali prethodnih godina
Dakle, i ove godine će svi Vukovci dobiti laptop računare. Problem opet nastaje ono što sam pričao pre neki 10 minuta, jeste taj problem sa javnim nabavkama, gde vi morate da usvojite plan javnih nabavki, da raspišete tendere, to se upravo radi. Mislim da je za 8. jun zakazano otvaranje ponuda i vrlo brzo će biti realizovan nabavka svih laptop računara. Pored toga, konkurs za stipendije je u toku, dakle ove godine smo doneli odluku da finansiramo 100 najboljih studenta iz naše opštine u visini sredstava od 7.500 dinara na mesečnom nivou, dakle 10 meseci, i mislim da će im to biti značajna podrška. Mi smo se odlučili da malo smanjimo taj nivo stipendija koji je ranijem periodu bio po 10.000 mesečno, a da damo više stipendija nego što je to bilo do sada. Dakle, bolje da više ljudi dobija stipendija, da ono bude malo manje, nego da manji broj dobija veće stipendije. To je ono što smo mi mislili da je u redu i to će biti svakako sprovedeno. Dakle, sva ona socijalna davanja koja mi imamo u našoj opštini, pored ovog novog koje imamo od početka godine kao pomoć pre svega nezaposlenim trudnicama u visini jedne prosečne zarade na teritoriji opštine Inđija, uspevamo da izdržimo i uspevamo da isfinansiramo. Ja se nadam da ćemo mi za narednu godinu imati još dodatnih stvari koje ćemo davati u tom smeru. Dakle, našim sugrađanima svakako treba pomoć na razne načine u ovom teškom vremenu, a sigurno ćemo naći sredstava u budžetu, štedećemo nekim drugim stvarima, a za takve stvari uvek mora da bude novca. Tu se naravno uključuje i narodna kuhinja i ona socijalna davanja koja su u organizaciji opštine. Više puta smo pričali o tome da ne budemo već dosadni, i narodna kuhinja i besplatan prevoz za penzionere, za srednjoškolce, osnovce i tako dalje i tako dalje. 4+1 pomoć starima u kući, da ne zaboravim nešto, više puta smo pričali o tome, dakle sve te nivoje socijalnih davanja ćemo zadržati. Naravno, vidjet ćemo kakva će situacija biti, postoji mogućnost da na neki način od 1. septembra ponovo, ukoliko bude dovoljno sredstava, vratimo besplatne užine na neki način u naše osnovne škole. To je nešto, jedina stvar koju smo mi morali da ukinemo, ali ukinuli smo iz nekih drugih razloga, ne samo finansijskih, iz razloga što je procenjeno da dosta užina se bacalo, tako da je bilo suludo i dalje na takav način finansirati te besplatne užine, ali tražit ćemo neki drugi model i pokušat ćemo i to da vratimo u našu opštinu. Nadamo se da ćete naravno uspeti, da će biti para, jer opet pare su tu ključne. To ćemo da vidimo u narednom periodu. Da, vidjet ćemo. Počeli su stižu pitanja iz najrazličitijih oblasti, za koji trenutak počet ćemo i da postavljamo predsjedniku opštine ta pitanja. Šaljite pitanja i dalje. Imam 61 godinu, živim u stanu, šta će biti sa stanarima iz zgrade u Železničkoj 6? Uredno plaćamo porez, kaže Nada Horvatović. Ja moram da kažem da većina tih stanova, radi se o socijalnim stanovima, većina ljudi za većinu stanova imaju ili neka stara rešenja od dodeli stana, ili neki određeni ljudi nemaju rešenja, i mi smo uzeli pre nekih mesec dana ozbiljno se bavimo tim pitanjem, da radimo na tome. Kada je u pitanju konkretno Železnička 6, 8 i 10, za Železničku 10 je već izdat nalog za rušenje, ona nije za upotrebu, dakle opasno je za stanovanje. U sličnoj poziciji i 6 i 8, zgrade 6 i 8 u Železničkoj ulici. Mi imamo određen broj stanova koji su trenutno prazni, koji su bolji, daleko bolji od tih stanova koji se nalaze u Železničkoj ulici. Ukoliko dođe do te odluke da u ovoj godini krenemo u iseljavanje tih ljudi i rušenje zgrada 6, 8 i 10, koje, kažem, su u katastrofalnom stanju, dakle neko tamo može da nastrada. Očino ćete morati to da što videli ste tamo, pa jasno, videli ste tamo da smo i ogradili onaj deo, jel crep pada od gore pa može da povredi nekog od prolaznika. Dakle, ukoliko dođe do iseljavanja ljudi 6, 8 koji žive tamo, oni će svakako biti prebačeni u druge stanove koje mi imamo na raspolaganju. Ima neki broj koji zadovoljava potrebe tih ljudi koji se nalaze u Železničkoj ulici, i u tom slučaju će oni biti preseljeni u te bolje, ja moram da kažem da su to bolje stanove, ja sam ih vidio lično, u bolje stanove nego što su ovi sada, a nakon toga ćemo vidjeti u skladu sa zakonom, pošto se neki zakonski okviri u tom smeru menjaju, vidjet ćemo kako će zakon nalagati da jednom za svagda već raspišemo konkurs i da dobiju stanove stvarno ljudi kojima je to neophodno. Ja ne želim da licitiram da li sada nekom od njih treba ili da li ispunjavaju uslove ili ne, ali svakako to će pokazati konkurs, da li ti ljudi koji sada žive u tim stanovima ispunjavaju uslove ili ne ispunjavaju da imaju socijalni stan u svom, da tako kažem, vlasništvu, ajde privremeno.
A koja je generalno po vašem viđenju trenutnom sudbina te lokacije na 6, 8 i 10 u Željezničkoj ulici, da li to eventualno prodati pa negde izgraditi stanove za te pare? To je dobra lokacija za koju se može dobiti lepa para. Postoji više ideja u tom smeru, jeste da se razgovara eventualno sa potencijalnim investitorima kojima bi bila ustupljena ta lokacija, a da za uzvrat na drugoj lokaciji koje opštinske izgrade stanove, kao što je to bilo sa pre nekih sad već 10 godina sa zgradom grafičara. Vidjet ćemo u kom smeru će to ići, ali ono što je moje viđenje stvari, kako meni deluje, jeste da te zgrade ne mogu više da se dovedu u normalno stanje za život i po meni te zgrade treba srušiti, a ljudima naći adekvatno preseljenje u drugi ove bolje, da tako kažem, stanove. 2 godine dobijem račun za kanalizaciju, a nije priključena. Uložila sam prigovor komunalcu i opštini bez odgovora. Po kom osnovu naplaćuju? Nema potpisa, odmah kažem. Morat ćete se obratiti ne komunalcu ni opštini, nego direktno vodovodu i kanalizacije, da napišete jedno pismo njihovom upravnom odboru i od njih ćete sigurno dobiti adekvatan odgovor. Ja ne znam tačno koja lokacija je u pitanju, ali postoji na određenim mestima. Dakle, našom odlukom je doneta je takva odluka da kanalizacija mora da se plaća, dakle svi moraju da se priključiti na kanalizaciju, a ovo je sigurno neki pojedinačni takvih problema ima gde ljudi nisu priključeni na kanalizaciju, a naplaćuje im se. Dakle, treba napisati, da tako kažem, prigovor upravnom odboru, direktora vodovoda i kanalizacija, kako bi mogli adekvatno da reaguju po tom pitanju i da će on sigurno kvalitetniji odgovor nego ja sada. Petra pita, kaže ili ja apeluje. Kuća u Hrvatskoj u poplavama poplavljena, imam srpsko državljanstvo, ne mogu da odem, da li mi može neko pomoći? Pa ne znam koje vrste pomoći je neophodno, ako možete ponoviti. Vrlo je nedefinisano, kako ona rekla, najbolje možda da se obrati vašem kabinetu. Da se obratite kabinetu pa da vidimo šta možemo da učinimo po tom pitanju. Ako sam dobro shvatio, neophodno ne znam da li ona ne može otići zato što fizički ne može ili je nešto sprečava da pređe granicu. Možda su pitanje finansijske prirode, da nemaju dovoljno sredstava da odu, nekako obratite se kabinetu predsjednika opštine, to jest mom kabinetu, i dobit ćete adekvatan odgovor i ukoliko budemo mogli, svakako ćemo vam pomoći. Imam blok 18 u centru Inđije, između ulica Svetog Save i Srpsko-crkvene, za koji su stanari 17 kuća dobili dozvole za izgradnju i dalje stanari nemaju ulicu. Uredno plaćamo sve komunalije, porez, do svojih kuća dolazimo kroz tuđa dvorišta od 73. godine. Kada će se obratiti pažnja na to i kada se može očekivati rešenje problema stanari bloka 18? Ko je to tačno? Kaže još jednom, između ulica Svetog Save i Srpsko-crkvene. Znam otprilike gde je to, ali svakako... Ne znam da li se to odnosi na onaj gornji red kuća, recimo kad se gleda... Pretpostavljam tamo gimnazije kad se ide. Svakako moramo razgovarati o tome, evo sad ne znam tačno da li smo mi to uneli u plan i program Direkcije za izgradnju, morali bi da pogledamo da li je to u planu i programu i da vidimo konkretnije šta je problem. Evo ja vas pozivam da možete se obratiti kod moje sekretarice ili u kabinet predsjednika opštine, da dođete kod mene da razgovaramo o tome i da ja prikupim adekvatne informacije. U ovom momentu ne znam na pamet kako bi adekvatno odgovorio. Neka se taj naš slušalac koji je zvao ili njih 2, 3 organizuju, neka kažu, pozovu da su poslali pitanje u ovoj emisiji pa da dogovore sastanak sa vama. Slobodno, već sledeće nedelje, drugoj polovini sledeće nedelje možemo da se vidimo kod mene u opštini i da popričamo o tom problemu, da imamo šta je problem. Imamo nekoliko objekata koji, ajde opet da kažem, bodu oči našim sugrađanima. Nova hala, naravno, pre svega, tvrde da se to predugo gradi, zaboravljajući pre svega da se ova stara sada gradila koliko, deceniju i po, možda i koji dan više. Rade ljudi tamo, ja nisam davno bio. Pa moramo hali, jer nas pitaju. U svakoj emisiji jeste, radovi su nastavljeni, sredstva su obezbeđena, ja očekujem da ćemo na proleće sledeće godine završiti kompletnu halu i da ćemo je svečano i otvoriti konačno. Naravno, takvi objekti kapitalni se ne grade u jednoj godini, uvek niz godina treba i niz budžetskih godina kako bi to sve isfinansirali. Uspeli smo da dogovorimo sa Fondom za kapitalno ulaganje da isfinansiraju izgradnju do kraja. Trenutno se unutar radi unutarnji radovi, dakle građani to ne vide, ali unutar hale se radi svakodnevno i ona se privodi svoje nameni. A ja sam to više puta govorio, naravno ona će ostati našim sugrađanima niz godina iza nas, tako da mislim da bez obzira na sve da će hala dobra doneti samo našoj opštini.
još jednom za neverne Tome morali smo da postavimo ovo pitanje, jer svakako bi se pojavilo. Predsjedniče, šta to možemo u narednom periodu, ukoliko se te neke financije srede, ukoliko ovoj zemlji krene za godinu ili dve malo bolje i kada budemo mogli očekivati više novca iz, na primjer, Republike, iz državne kase, na što možemo da računamo i kada je opština Inđija u pitanju, kada su mesne zajednice kompletne u pitanju, na koje to velike projekte ili bakar one projekte koji će učiniti život snošljivijim svima nama? Velikih projekata neće sigurno biti kapitalnih, kao što je to sportska hala, kao što je izgradnja zatvorenog bazena i slično, ali svakako ćemo se usredsrediti na to da pre svega u naseljenim mestima razrešimo one probleme koji tište naše sugrađane. U svakom naseljenom mestu postoje određeni problemi, kao što sam o tome govorio, dakle krenut će da se radi vodovod u Čortanovcima, nastavit će se izgradnja kanalizacije u Beški. Trenutno radimo i na tome da napravili smo radnu grupu koja će se baviti rješenjem pitanja domova kulture u našim naseljenim mestima kako bi razrešili konačno i te probleme. Imamo problem sa upravljanjem pijacom u Beški, dakle pripremljena je odluka od strane komunalca gde ćemo razgovarati sa predstavnicima mesne zajednice u Beški da se na upravljanje Peščanska pijaca vrati komunalcu kako bi on to i održavao i kako bi mogao da uloži određena sredstva da je uredi. Dakle, bit će puno tih nekih malih stvari koje ćemo raditi. Naravno, u Maradiku treba da pre svega saniramo probleme koje imamo sa zgradom mesne zajednice, a odvojili smo određene sredstva kao da bi uložili u rekonstrukciju pre svega Doma kulture u Maradiku koji je u ruiniranom stanju, tako da ćemo gledati u svakom naseljenom mestu, pre svega ću se tamo fokusirati na tu stranu, jer puno stvari je u gradu urađeno, nemamo toliko velikih problema. Imamo naravno problema sa određenim neasfaltiranim ulicama, imali smo sada problema pre svega naravno sa ulicom Bačka, gde smo imali sa atmosferskim vodama problem, dakle naložio sam direkciji za izgradnju da napravi idejne projekte rešenja tih ključnih tačaka da imamo problema sa atmosferskim padavinama i nažalost ja ne mogu da obećam da će ulice i Cara Dušana, Kratka i Branka Ćopića biti asfaltirane u ovoj godini, ali svakako će biti sanirane posledice na putu koji je sada takav kakav jeste, bit će nas ponovo tucanik, bit će pokrpljene one rupe, ali kažem, nažalost, nema toliko sredstava da bi radili neke velike projekte, ali za ovakve stvari ćemo uvijek morati da nađemo način da rešavamo te probleme. Još jedan veliki objekat stoji da nije u funkciji, prazan, a za relativno sitne novce u odnosu na to koliko je već uloženo i koliko bi korist imao. Naravno, reč je o regionalnoj deponiji. Ona, eto, i sad se pokazalo da recimo jedan objekat, doduše to je belgijski investitor, ali je dobro došao u Srbiji zbog svih ovih posljedica svega ovoga što se dešavalo, i regionalna deponija u kojoj bi gotovo ceo Srem svoje smeće iznosio zvrji prazna, zbog koliko meseči 300.000 dinara ili tako? 300.000 evra. Nije baš 300.000 evra, mnogo više, 300 miliona dinara je u pitanju, 300 miliona dinara, znači, da je manja suma, mi bi to davno rešili. Uglavnom, mi imamo potpisan ugovor sa Vladom Republike Srbije, sa ministarstvom, sada je to Ministarstvo za poljoprivredu, ali kod njih je ekologija, gde su oni nama dužni po ugovoru još neki 130 miliona dinara, što bi nama bilo dovoljno da uradimo tu prvu fazu kako bi ona profunkcionisala. Mi u ovom momentu idemo u dva smera. Pre svega smo započeli priču i saradnju sa austrijskim porom o javnom-privatnom partnerstvu, gde bi oni uložili ta sredstva za završetak deponije i kako bi u budžetu opštine Inđija platili sve ono što je do sada urađeno. Krenuli smo u tom smeru da razgovaramo i krenuli smo u drugom smeru, jer od skoro imate novu ministarku poljoprivrede sa kojom smo napravili prve kontakte, a kod nje se nalaze ta sredstva i sigurno ćemo u narednom periodu vrlo brzo ići tamo na sastanak u ministarstvo kako bi pokušali da od Vlade Republike Srbije dobijemo, da tako kažem, sredstva koje su nam obećane i koje su potpisane ugovorom. Na taj način, dobitkom tih sredstava, mi ćemo moći da je stavimo u funkciju, ja se nadam da će da profunkcioniše. Jako velik je isto projekat, a može samo dobro da donese naše opštine, pre svega u finansijskom smislu. Koliko ste, dok očekamo sledeća pitanja koja naši slušalci postavljaju, koliko ste zadovoljni komunalnim službama i javnim preduzećima? Sada iskazali su se, pošteno rečeno, sad kad su bile ove krizne situacije, išli su i drugom pomoć. Koliko ste zadovoljni što čine u samoj opštini? Može li to bolje od javnog prevoza pa nadalje? Uvek može bolje, ali moje mišljenje je bilo subjektivno, pre svega treba pitati naše sugrađane, oni mogu da daju objektivni sud o radu komunalne službi. Po meni mislim da dosta dobro rade u ovim teškim vremenima, pre svega mislim na komunalac, mislim da ljudi jako dobro rade svoj
posao. Mislim da i Vodovod dosta dobro radi svoj posao kada je distribucija vode u pitanju. U javnom prevozu naravno imamo tu problema u nekim špicevima kada je gužva, budu autobusi prepuni u nekim momentima, ali jednostavno koliko para, toliko i muzike, mi možemo na taj način da se organizujemo, uvijek to može bolje sigurno, a gledat ćemo u narednom periodu da ispravljamo te neke stvari koje su nam prijavljene. Za sada generalno ja mogu da kažem da sam zadovoljan javnim službama i našim javnim preduzećima i zadovoljan sam kako oni to rade, ali kažem, treba pitati građane, njihov sud je najbolji. Dobro, građane možete i vi pitati, a imaće pre svega kada se bude pričalo o novom budžetu i kada budete obilazili mesne zajednice, građani će imati prilike da kažu šta misle. Pitam režiju, da li ima novih pitanja naših slušalaca, molim da dostave u studio da možemo to da postavimo. Evo, stižu neka. Trotoar, blok 63, trotoar do pošte, da li je u planu? Jeste urađen je projekat kompletne rekonstrukcije Jug Bogdanove ulice, jednostavno kada bude sredstava za to mi ćemo to moći da realizujemo. Ulica treba da izgleda isto kao što izgleda ulica Dušana Jerkovića i projekat jeste završen, sada samo nedostaju sredstva naravno. Pretpostavljam se i ovo sledeće pitanje odnosi na tu ulicu, kada će kod prodavnice Aman da se sredi trotoar, ima problema kod istovara robe, ne može se proći. Aman, ja mislim da je on preko puta Jovan Popović škole, mislim da je tamo. Mislim da se na to pitanju, mi imamo problem koji ćemo sigurno rešiti, jeste trotoar preko puta Amana. To je pre svega da naša deca mogu da dolaze u školu Jovan Popović, sam prilaz školi Jovan Popović i taj trotoar je to kompletno ruiniran. Ja sam već razgovarao sa direkcijom za izgradnju, gledat ćemo u narednom periodu da taj trotoar sredimo i da bude onako kako bi trebalo bude, dakle bezbedan i da deca mogu normalno da prilaze škole. Za sada biciklističke staze imamo jedino u pravu u kraj Petra. Pitanje baš za to, zanima me u čijoj su nadležnosti biciklističke staze, koriste se za parkiranje vozila i istovaranje robe. Pa biciklističke staze po meni pre svega od pumpe tamo Nisove ka centru grada u jednom delu su nesretno napravljene pre svega u projektu, jer su urađene po sredini, da tako kažem, ćuprija, ljudi koji ostavljaju svoje automobile, jednostavno i ne može da koristiti te biciklističke staze. U drugom delu je malo ispravljeno, pa su one zalepljene za trotoare i izgodnije ih je koristiti. Naravno, ljudi kako parkiraju automobile, jako teško se tu da prolazi i sam sam imao prilike više puta tu da prolazim, dosta je teško, mora da izbegava ti automobile, ljudi koji istovaraju robu. Ja sam mislim da to ne može tako lako da se reši, ili je projekat urađen tako kako jeste. Možda je bilo bolje da je urađen uz asfaltni put, ali nije tako urađeno. Stvar je sledeća, ukoliko budemo jednog dana imali pauk, mi možemo da odnosimo vozila koje su nepropisno parkirane, ali mislim da ni tada neće biti problem rešen do kraja. Dakle, ovako je kako je i tako će morati verovatno da se koristi staza. Malo vozite, pa zaobiđete, pa opet vozite. Što uopšte nije sretno rešenje, glupo je rešenje, ali tako je završen projekt. Ali s druge strane, te ćuprije su naslonjene neke kapije, ta ista vozila mogu biti u dvorištima, ne moraju uvijek biti na ćuprijama. Pa jeste, to je i bila ideja kada je pravljena ta biciklistička staza, da se nalaže ljudima da moraju da parkiraju svoja vozila, ali znate kako to funkcioniše u Srbiji. Uopšte to nije jednostavno isterati na čistac, ja se bojim da to nećemo nikad uspeti da rešimo. Osim ako ne nabavimo pauka. Od benzinske pumpe prema Pazovi, šta će biti sa trotoarima? Pa upravo ovo malo pre što sam govorio, da trotoar pre svega kod škole je ruiniran, a svakako će se raditi u planu direkcije za izgradnju, rekonstrukcija tih trotoara i ja očekujem u narednoj godini da ćemo i da uredimo te trotoare. Ne znam da li ćemo sad uspeti sve da rešimo, ali ovo pre svega gde je najbitnije kod škole moramo rešiti. Kada već pominjena biciklistička staza, čini se sam pre dan ili 2 ili 3 pročitao da je neki, čini mi se, pokrajinski sekretarijat doneo, odnosno raspisao konkurs za dodelu sredstava baš za biciklističke staze i baš koje su u funkciji turizma, biciklistička, odnosno pešačka staza između Inđije i Jarkovaca, a tu je u funkciji turizma, bi nam dobro došlo. Pa svakako je bilo dobro došlo i tu i planirana i do outleta biciklistička staza, ali kažem, jednostavno to uopšte nije jeftino, a ukoliko je raspisan konkurs, kao što kažete, ja ga nisam lično video, ali imam ekipu koja se time bavi, pogledat ćemo pa ćemo svako konkurisati. Ko je vlasnik placa gde je bio Zdop, grafičar, i ko uzima pare od toga? Vlasnik je firma Monus i oni naplaćuju ovo što sada imate tamo, ringišpile i one stvari koje su došli za duhove, oni naplaćuju jednostavno zakup te javne površine. Njima se plaća, oni su privatno vlasništvo.
Ja bih molio samo režiju sada konačno definitivno kaže da li ima još pitanja ili nema, ili ima još, ja vam molim da donesu u studiju i da završamo polako emisiju. Ovo je poslednje pitanje, odnosno 2 pitanja koje ćemo postaviti na ovaj način. Sva ostala pitanja koja stignu na bilo koji način prosledit ćemo vašem kabinetu. Da li može da se sredi park u bloku 63? Porasla je trava. Može, pre svega košenje može odmah da se uradi, daću nalog komunalcu da pokosi to, a mi imamo određene odvojena sredstva za popravku mobilijara. To je nešto što ćemo uraditi u narednom periodu, pre svega u parku kod stadiona. Vidjet ćemo da li možemo da odvojimo sredstva i za sređivanje parkića u Beški. Dakle, imamo problema sa tim, oni su dosta lošem stanju, nismo uspeli do sada to da razrešimo, ali u narednom periodu ćemo svako obratiti pažnju na to da deca pre svega mogu negde kvalitetno da se igraju. Delimično ste dali odgovor na sledeće pitanje, zašto nema više klupa u parku kod stadiona? Kod stadiona su uklonjene klupe koje su polomljene i sada je komunalac napravio klupe za to i vrlo brzo će biti postavljene. Vidjet ćemo kako će se oni pokazati, oni sad u svojoj režiji, da tako kažem, sami će da proizvode te klupe kako bi uštedili određen deo sredstava. Ukoliko se ne pokažu kao funkcionalne, mi ćemo ih naravno zameniti, kupit ćemo nove, identične kakve su bile i vratit ćemo, ali vrlo brzo to treba se desiti, o tome pričamo na posljednjih nekoliko sistema i čekamo, ja se nadam da će narednih 10 dana već jednom da klupe budu postavljene, da budu vraćene na svoje mesto. Da li ima nešto što smo trebali da kažemo, da pričamo, a nismo pomenuli? Pa što se mene tiče, ostaje mi samo još jednom da se zahvalim svim sugrađanima koji su pokazali svoju humanost, koji su se pokazali u prethodnih 10 dana i da kažem da sam apsolutno ponosan na sve svoje sugrađane u tom smislu. I kada smo već pominjali taj park kod stadiona i sam stadion, da pozovemo naše sugrađane danas svi na stadion. Pa dobro, danas fudbalski klub Inđija igra odlučujuću utakmicu, ukoliko pobedi Timoka, a Dolina ne pobedi Borč u gostima, FK Inđija će ostati u drugoj ligi i ono što je dobro što su oni takođe uradili, a vezuje se na ovu priču, jeste da sav prihod koji bude prikupljen od današnje utakmice će biti dat u humanitarne svrhe, dakle ljudima koji su nastradali od poplava i ja pozivam sve naše sugrađane danas dođu da daju svoj prilog, a nadam se da će Inđija pobediti i da će ostati u drugoj ligi. Hvala što ste bili u našem studiju, što ste odvojili vreme, nadamo se nekom skorom susretu. Hvala vam.